Ja sam pre 5 godina kao početnik u svom poslovanju dobila jedan grant i jednu jako vrednu opremu. Ta oprema mi je jako značila da sada stignem do stadijuma da sada imam i radnike, zapošljavam 7 radnika. Sada ću grant da iskoristim za energetsku efikasnost, malo ćemo da smanjimo potrošnju električne energije u našoj radionici i malo ćemo da povedemo računa o zaštiti životne sredine. Ja sam stvarno zaista zahvalna gradu Pirotu, a i Helpu što prepoznaju nas mlade preduzetnike i što dobijemo ovakav vid pomoći koji je u vidu opreme zaista mnogo neophodan svima nama.